Evo, vidiš da je šuma, vidiš da smo tamo išli. Šuma? Da, iz Idemo. šume tu smo išli. Idem ja. Vuk se te. Ima u šumi vuka, tak Filipe? To je šuma. Filipe, ili ima u šumi vuka? U stvari to nije šuma. Filipe, ili ima u šumi vuka? U stvari to nije šuma. Tata, ja sam vidio jednog dečka da se nije dužao da je van vozio bicikli. Tak. Nije se držao. Nije se držao. Ne. Tog će policija zaustaviti. Evo malo ćemo sjesti na klupu kosare. Još ko pao. Gdje je pauk? Filipe, kada je pauk?